Marija, dobroveče. Evo, najavili smo ovaj veliki događaj, ali kada da govorimo o tebi lično, verujem da je prvi veliki događaj ovo što će se dešavati sada za vikend i koncert u tvom rodnom Kragujevcu. Turneja se nastavlja, ali ovo je posebno. Pa jeste posebno, ovo je u stvari moj prvi veliki koncert u Kragujevcu nakon 20 godina. Mislim, ja sam ne znam šta će tu biti posebno, ali želim da verujem i gotovo sam sigurna kada budem izašla i videla sve te ljude u mom rodnom gradu, da će sigurno neka posebna emocija da se desi. Tako da, raduje za početak. Da li su se možda javili drugovi, drugarice iz srednje škole, osnovne? Neki da, neki ne, neke poznajem, nekih se ne sećam. Pa me verovatno mrze ili ne znam sad šta, ali kada bih videla ta lica, sasvim sigurno bi se setila ovako po imenima. Znam ono po pet najboljih prijatelja iz osnovne i srednje škole, ali sam sigurno da će biti tamo. Ono što želim da kažem je, mislim nisam nigde spominjala to, ali lep je šlagvort, da su svi đaci četvrte godine prve Kragujevačke gimnazije od mene dobili karte na poklon, kao i cijelo nastavničko veće. Tako da, dobrodošli su da uživaju. Da li će Verica zapevati sa tobom? Neće. Baba više ne peva. Baba ne možda je nateraš uopšte nikako da... Pa nije stvar da je nateram, nego prvo neće. Drugo, nema potrebe. Treće, što ona žena sad ima potpuno... njena pažnja i njen život je potpuno neki drugi smisao dobio i ljubav, svaša briga. Za mene i za muziku i za pevanje. Ali je pari ono dosta? Pa ne, ne možemo reći da je pari zato što naša kuća peva od 00 do 24, znaš. Tako da u tom smislu ne nedostaje, a sad da je nedostaje baš da ide da peva nekdo u petu jutru, to sam sigurna da je ne nedostaje. Da li bi prepevala neku Marinu, Bože, zini, periš u pesmu? Pa nekada u životu, što da ne, ovo je možda i zanimljivo pitanje, evo i za gledalce, da malo prokomentarišemo i tu ideju, padalo nam je to na pamet, pa sad ne znam da li je rano, da li je kasno, a možda je i vreme, obzirom da Verica više neće snimati, pa što da ne, sigurno je da Verica ima jako, jako, jako zahtevne pesme i bilo bi to teško odabrati. A da li ti ona često u emisima i pevala neke njene? Da, pevam ponekada, one dežure, ne dam bolu i tako te, ali ove drugi to su teške pesme, ljudi, mislim, nekada je kreva, ja pevam narodnjake, znam to da radim, nije sporno, ali način na koji ona to izvodi, njena tehnika, to je potpuno neki drugi univerzum da bi ja stvarno morala dobro da se pripremim. A pored narodnjaka, pevaš i nečije pesmice, gledamo te često i na tom kanalu i na Instagramu, kako mali Mario reaguje na muziku? Fantastično. To je sad neverovatno i sad ću ja biti luda majka koja, moj sin je budući Mozart, ne, nije. Čak šta više, ne bi imala ništa protiv da uopšte nema nikakvih dodirnih tačaka sa muzikom, ali da ga umiruje muzika, pogotovo da ga umiruju samo izvesne i posebne moje neke pesme, to je apsolutna istina. Bukvalno, dete, kako se pusti, na primjer, neka pesma, nije bitno koja, on se samo ugasi, treba mu 5 minuta, dete zaspi bez ikakvog. Kako se snalaziš u ulozi majke? Kako se snalaziš u ulozi? Ja bih rekla lepo, moje srce je potpuno rastopljeno, možete da mi radite što hoćete, donekle. Ali rekla bih da je to jedna potpuno nova dimenzija i života, i ljubavi, i najlepše bajke, i nekih potpuno kontraemocija koje se smenjuju iz minuta u minut. I on je... Da ne živimo u ovako ludom društvu, ja bih vam ga snimala i pokazivala svaki dan. On je do te mere jedno milo i nasmejano dete, on se smeje od 00 do 24 svaki dan. Da li si sada emotivnije? Da li možda sada lakše zaplačeš? Samo sprem njega. A da li dolaziš u situaciju sa Vericom da se otimate oko deteta? Sigurno, da, dolazimo. Evo, koristim javni apel da Verica shvati da ona treba da bude baba. A da li Verica nameće neke svoje majčinske sad? Pa dobro, znate kako, to je sad već tema za jednu emisiju od 2 sata u kojoj nam trebaju i psiholozi, ali znate kako, kažu da se unuče voli više od deteta, ja sad to ne znam. Pogotovo je njoj to malo problem jer ona nije nešto ludo puno vremena provodila sa mnom. Tako da bit će tu, bit će napisati. A šta, eto, čega si ti bila uskraćena kao mala, što ne želiš da tvoje dete bude uskraćeno? Da, to je jako ozbiljno pitanje i ja se ne sećam, ja se stvarno ne sećam nekih
porodičnih odmora, zimovanja, letovanja. Zašto? Zato što kad je Verica tada pevala, to je bilo pre 30 godina. I kad se drugačije radilo? Kad se drugačije radilo, to su bili ono hotelski ugovori. Pela 3 meseca ovde, pa 3 meseca ovde, pa 3 meseca tamo, pa 3 meseca ovamo. Mene je odgajala moja baka Draginja koja je ono sveto mesto i sveto ime u mom životu. Tako da srećom to barem sada nije tako i ja se bukvalno trudim da i kada imam koncert, bukvalno biram najdalji minut pre nego da krenem na put. Dakle, ne idem pre vremena da bi, ne znam, vatala zjale ili bilo šta, nego biram posljednji trenutak i posljednji termin i dan i mogućnost da odkupujem da bi se što možemo raditi. A šta je ono što nisi znala kada si dobila dete? Da li si znala da menjaš pelene, da ne znam, šta je ono što... Mislim da je to pitanje ono za moje prijatelje i prijateljice koje ispitujete, jel te, o tome, gde god da ih sretnete. I mislim da svi oni mogu da daju bolji odgovor na to. Zvučat će sumanuto, ali meni stvarno ništa nije strano. Ništa mi nije bilo strano, zato što sam jako dugo o tome razmišljala, jako dugo o tome čitala, na kraju krajeva jako puno vremena provodila sa decom i bebama svojih prijateljica i prijatelja, tako da mi stvarno ništa nije strano. Niti noć. A nedavno je bilo i krštenje, verujem da je svaki dan poseban, ali kažu da je to naravno one koji se pamti cijelo život. Meni je bio lep i bio mi je jako duhovit. Jako duhovit, odabrala sam da to bude. Mislim, ja sam odgajana u duhu pravoslavlja, nisam fanatik, ne smatram da ću biti veća vernica i da mi je brži put do raja ako više puta idem u crkvu ili postim ceo post. Da pače, mislim da baš ti ljudi koji su toliko glasni u tome, nije im baš tako čista savest, globalno. Tako da, odabrala sam da to bude 12. maj, jer je 12. maja Sveti Vasilije Ostroški, a to je moja najbliža i najintimnija duhovna konekcija sa nekim svecem u našem pravoslavlju, tako da je to ko meni bilo jedino logično. Jovana Pajić, tvoju radicu, mi je nedavno rekla da ti uopšte ne tražiš nikakve savete. Da, istina, stvarno ne tražim. Ne tražim, mislim, ja stvarno, evo, iskoristit ću priliku da se svim svojim prijateljicama zahvalim, zato što Jovana je jedina koju viđete na nekim događajima, ali tu ih je još nekoliko, koje bukvalno, koja god da ima svoje slobodno vreme, dođu i budu sa mnom i sa Marijom i kući, mislim, to je cirkus jedan opšti. Tako da, stvarno im hvala na svakom savetu, na svakoj malo težoj neprospavanoj noći, na nekim dobrim, dobronamernim savjetima, toplim rečima, jer ipak su one majke koje su odgajale i odgajile sjajnu decu, sjajne sinove i sjajne ćerke. Nismo se čule. Ne mogu da kažem da mi je žao, jer ne znam šta je radno, zašto se ne čujemo, ali dobro, možemo. Sada je izrazila onako velike, lepe želje za tvoje situaciju, nekada je stvarno da je upućena u sve to i da je jako najbolje. Dobro, i treba, mislim se to nečestito preko nove. Jeste ti čestitala uđe? Ne, mislim se čuo. I za sam kraj sam vam evo reci, da li bi volala da Mario dobije batu visi? Si razmišljala o tome? Za sada ne. Za sada ne, razlog je vrlo prost. Imam 40 godina. Imam 40 godina i nekako želim da svo svoje slobodno vreme provedem uz njega koliko imam. Niko ne zna šta nosi noć, šta nosi dan. A kada budem imala 60, on će imati 20. I za 20 će biti nesposoban, pošto sva ova nova nastala deca su nesposobna za život. Tako da mislim da će ta moja ljubav sva ići prema njemu. Trudeći se da ne budem obsesivno kompulsivna majka, već da mu dozvolim da onog trenutka kada iole bude bio dovoljno stamen da stane na svoje nogice, da ja samo budem negde pozadi, da mu budem poleđina i podrška, a da njegove nogice njega vode gde su Božji putevi to zapisali. A da se znala, evo samo ja, da se znala da je to sad iz ove perspektive, da li bi možda to uradila ranije? Pa vi ne znate da li sam ja pokušavala da to bude ranije, tako da u ovom trenutku smo to i ostvarili.